Ivana Keneški, učesnica Elite 8, strahuje da bi mogla biti u drugom stanju. Došlo je kod Nikole Grujića Gruje i Jelene Nedeljković Mrvice, kako bi im saopštila šta se desilo između nje i zadrugara Uroša Rajčića, koji je sve bliži sa Milanom Šarić Mimas. Gruja je ovo odmah rekao i ostalim zadrugarima, a svi su šokirani time što čuju. Mima krenula da plače jer me Uroš tera da popijem pililu za 24 sata posle. Neću to da popijem. Ja ne verujem, rekao je Gruja. Kasnije Keneški tokom specijalne emisije sa Darkom Tanasijevićem pred svima izrazila svoje sumnje da je trudna. Mene moj osjećaj ne vara, tako mi je bilo kao prvi put kad sam bila trudna. Ja bih zaista volela da sam trudna, zadržala bih dete, rekla je Ivana. Na njenu izjavu reagovala i Milena Šarić Mimas, od koje se Rajčić sada ne razdvaja i sa kojom se ljubio prošle noći. Ja njemu verujem, tako da ne dozvoljavam da mi kurva nešto priča, rekla je Mima.